Pozdrav ljudi, dobrodošli na moj novi video. Evo me tu sa stricom, evo ga Bekim tu je. Idemo da uzmemo auto, to jest da kupimo. Idemo do Velike Plane, znači idemo sa autobusom. Kad se budemo vraćamo se sa autom. To jest idemo prvo da vidimo da li je auto sve u redu. Je tako Bekim? Mora da bude u redu kad uzmeš kod Srbi, ne kod Cigani da uzmeš kola. Pa kako? Prošli put smo uzeli auto od nekog Cigana, znači turio nam kurac dobro. Uzeli smo 650-700 evra auto i nije nam radio ni nedelju dana. Jel' tako? Tako. I stao je auto. Odjednom stao i nije htio više da pali. Tako da, moj stric kaže bolje da uzmemo od Srba auto, nego od Cigana. Samo je rekao malo treba Augsburg da se sredi, jedin. Znaš? Šta da se sredi? Augsburg. Augsburg? Što se čuje malo. To ću da odnesem samo da mi sredi. Augsburg, pa nema veze. I po drume čuj. A da. Nije to ništa strašno. Nije tu strašno. Pa nije to strašno. To se sredi 10-20 evra. Idemo do pošte pa onda idemo do stanice za Veliku Planu. I tako Bekem, a nisi spavao kažeš ceo noć, a? Da, ne, Boga mi, to hladno bio. Ladno? Pa nema više ladno, još neki dan, eto. U stvari danas je leto. Moraš malo kosu da središ, Bekim. Slavica. Čekaj, Slavica. Sad treba da uđemo unutra. Pa ne znam, treba da ima u 9. Nova stanica, a? Evo ovdje imaš taksi ako ti treba. Imaš i taksi. Evo ovdje još nisu stavili ovaj. Evo ovdje su pocepali ovu mrežu. Pumpamo do kraja. Vidi ovo 190 dinara gorana je. Brate. A gdje se plaća karta? Ovdje, a? Ovdje. Čiš? Pitaj kad ima autobus za Velika Plana. U koliko sati? Ovo je nova stanica. Ovdje treba da platimo. Čekamo red. Ništa, imamo bus tek u 11 sati. Tamo da odigramo neke tiket pa da ubijemo vreme. Evo ga bus. Omladinskih brigada. Gdje ti je jakna, Bekim? Nije ladno. Nije ladno? Stajalište Gandijeva. Hajde ovdje.
Do vuda idemo. Idemo u Mozart da probamo da odigramo neki tiket. Šta ti misliš? Hoćemo dobiti nešto, a? A vidi Beka stavlja 37,85. Ne radi, a? Ne radi, a? Je. A Bekim, šta to jedeš? Žužu. Žužu, a? Ovo za 100 dinara, a? I koliko ima grama? 100 gram, 150 grama. 200 grama. Volite kurac. Ništa od Mozarta, znači ne radi, to jest nešto rade tamo, sređuju, šta znam ja. Pa idemo u Soker. Da vidimo u Soker kako to ide. Pošto u Soker, ne znam, jednom sam bio. Sad ćemo da probamo. Da vidimo kako ide. Kako ide, Beki? Ide. Evo tu ima. Laki grčki. Sad ćemo da probamo. Evo, nismo ništa dobili. Jesi proverio, nema ništa? Evo, 9. Falio nam je 10, pa poslije 9 i tako dalje. Tako da nema ništa. Opet u Mozart dobiješ? Vraćamo se na stanici. Imamo još 10 minuta rok. Nadam se da ćemo da stignemo. Ali kako brzo prošle je sat vremena. Pa, nismo bili tamo. Nadam se da ćemo stići. Pa ti i Bekemi igraš u Mozart. Ti bez Mozarta ne možeš. Ima da pravi ovdje nešto. Sad će da se pravi autobuska stanica. Možeš da karte za Veliku Planu? Velika Plana? Da. U koliko ima? Evo, platili smo kartu u 11:15, tako da imamo vreme još 15 minuta, 20. Rekla je 38 period. 38. 38, još dalje. Dobro izgleda ova željeznička stanica, nije loša. Samo ne znam zašto su stavili ove ograde. Ima i zvučnici. Pa mislim da je ova. Velika Plana. A očekaj. Lepa je ova stanica. Od 38 ovdje čekamo. Valjda ćemo da stignemo za 2 sata.
Tek u pola 2 stiže čovjek. Top tek je. Šta ti imaš? Evo nas na Veliki Plani. Stigli smo tek sad. Rekao je čovjek da će dođe po nas za jedno sat vremena. Tako da čekat ćemo. Pa nema. Ništa, idemo okolo. $100. Evo smo u Veliku Planu, čekamo čovjeka. Rekao je da će dođe tek u pola 2, tako da moramo da čekamo još pola sata. Idemo da vidimo negdje kladionicu, da igramo neki tiket, da ubijemo vreme. Evo ga tamo. Gore, Admiral. Admiral. Prvi put dolaziš ovdje, a? Pa, stigli smo mi ovdje kad smo uzeli ono kola, Rebela. Kad je bio to? To pre 2 godine, koliko? 2 godine, 2,5 godine. Evo ovdje imaš cveće ako hoćeš. Evo ovdje dobro grad. Da. Taman da napunim telefon malo. Grad je dobro ovdje. I pa evo ima i Mozart. Evo idemo u Mozart bolje. Grad je dobro. Pa da. Unutra ne smemo da snimamo, to je problem. Ništa, evo kupili smo nove P. Pošto bez njih ne možemo da vozimo. Pošto imamo probnu. Tako da, nadam se da će dođe još malo čovjek. Šta ti kažeš? Pa čekamo, da. Evo ti urađe. Če stignemo tamo u Beograd vajda za tek u 3. U 3 sata, brate. Ne znam šta to znači. Evo, ja se nalazimo u Veliku Planu. Vajda još pola sata. Ne, još 10 minuta bi trebalo da dođe. Ovaj. Da, treba da dođe čovjek. I evo ga ljudi, znači uzeli smo auto, nisam htio da snimam, bilo mi je glupo da snimam tamo pred čovjekom, tako da eto uzeli smo auto, znači platili smo sve, dogovorili smo se za prevod u sredu, tako da ima registraciju do maja, to jest do 6. 7. maja, tako da eto, znači uzeli smo auto, probali smo sve, sve je ok, sad krećemo za Beograd. Malo smo stali ovdje da se odmorimo. Vozili smo nekih pa sat vremena sigurno. Treba samo ovo da sredim, ovaj far. Staklo da mu zamenim i to je to. Tako da, valjda ćemo stići u Beograd za jedno 20 minuta, šta kažeš? Tako da, eto sad odmaramo malo, pa krećemo za Beograd. Treba da stignem što pre za Beograd.
Antena je to, Antena. Hoće da krenemo bek polako. Žurim, boga mi. Kako bija sunce, brate. Krećemo za Beograd. Mora da stignem tamo što pre. Čekamo strica i krećemo, znači. Evo još malo stižemo u Beograd. Još 10 minuta.